Sağ çık Alfa baba. Çok ya kutiler sönüyor ya aslında o kutiler sönüyor ve ne yazıyor zaten sırtı sabunu mu bitti. Gel var. Evet. Evet. Ciao. Grazie.
ima dosta toga, ovi što ne mogu, na primjer, kad je hladno, znači ja moram sama da iscijepam drva, da založim vatru, da očistim šporet, cepovi su slomljeni, onda prokišnjava, normalno, ja ne mogu da odem gore da se popnem, da to pokrijem, nego to tako kaplje, onda ja skupljam tu vodu i dok sam ja tu, znači, toplo je, ta vatra gori, a kad ja odem, onda samo ovdje i Saša, onda se ta vatra normalno ugasi i ako ima struje, onda je srednje, ni mnogo toplo, ni mnogo hladno, a ako struje nema, onda je hladno. Jednom, ne znam, nisam ni pretpostavila, prosto sam zaboravila, tako bio mi je lep dan, otprilike, i nije imalo struje. Ja sam otvorila vrata, znači htjela da se izujem i čujem, jao i Sanja, Sanja, ja normalno, onako cijela uplašena, prođem, uđem kroz vrata i rekao, baba šta ti je, znači ništa ne vidim, ništa ne vidim, znači sve je potpuno je mrak ovdje. I baba kaže, jao Sanja, ja sam pala, rekao, pa gde si? Kao pa ne znam, nije ja sama, gde sam, pa posle onako u mraku, znači nemam vremena ni da upalim, ništa, znači ja je tražim. I dok je nađem, onda kad sam je našla, podigla sam je, hvala Bogu, ništa je nije bilo, znači nije se nešto mnogo povredila. Pa teško, šta da je radim? Žao mi nju. A porasla sam, ja sam na posto sam je nosila, na leđima. Radila sam u dječji dispanzir. Ona spava kako onaj pijanica, znači kad je u kafanu, odim rano na posao, tamo posao mi gdje jedem u družičkom, ona na sto stegne glavo i spava, a ja odim pa radim. Pa razveđene su roditelji. Majka je stavila malu bebu, ja sam porasla. Sin kaže, odneš majka da mi čuvaš dete, ja ne mogu da mu kam ne mogu. Gdje ne baci, majka ne, otac ne, ja ne. Maća kaže, mora kaže, daj, baci kaže tamo, Maća, njegova majka. Kaže, šta će ti? Kako da bacim? A ja volim žensko dijete, da je muško ne bi ga držao. Da ti kažem pravo, volim žensko. Evo njega sam uzem, njega izračuvao, što mi liči na Sanju kad je bio mali. Sanja kad je bila mala. Jer što smo muku vidio, ja i on, ovdje kad se dođe. On. Legnem u krevet, rano. Mi ne smijemo da palimo svjetlo ovako da nam svjetlo, nam uviće ovako gore. Ni sad, ne. Što kaže slobodno, djavola slobodno. Ma teško njemu ko ovdje sedi. Evo ovdje je šupa, ovdje ima drva. A ovo je sad kad pada snijeg. I ovdje moja sestra uzima drva pa cipa ovdje. I posle zatvorimo vrata i idemo kući, založimo vrata. A ovamo smo je i baba sredili šupu i posle smo stavili sve stvari tamo i smo očistili lišće i opet pada ovo lišće. I posle smo otišli u kuću pa smo jeli, pa posle sam otišao ja napolje, posle sam se vratio, pa sam napisao domaći, pa sam jeo opet. I posle sutra sam otišao u školu. I posle sam se vratio, opet sam jeo, pa sam napisao domaće i izašao opet napolje. Pa mi dali vojnici pare, ja sam kupio nešto da jedem. I posle mi dali nešto da jedem i ja sam otišao posle kući i pokazao
rekao sam babi da mi dali vojnici pare i ona mi kaže dobro. I opet sam dobio pare, evo ovdje. Ne izlazim uopšte iz kuće, stalno sam ovdje. Znači imalo svetla, nemalo, ja sam stalno unutra. Vojnici, Grci, oni su, malo ih je ovdje, znači faktički oni nemaju ni 6 sati za sebe odmora, znači stalno su na straži. I ima ovdje 3 mačke, jedna majka i 2 mačke. I ja sam sa njih, evo ova je moja, ona me voli. Svaki dan kad idem ja negdje i ona ide. I ja sam igrao sa njom i ja idem u crkvu i ona dolazi sa mene. I kažem pis, ona neće da ide, opet ide sa mene. Ovo znači često puta pogledam kroz prozor, ali nikad ne stavljam zavis. Zato što ne želim da stavljam sebe u neke nezgodne situacije, ani stražara koji je dole. Znači stalno su tu šiptari, znači uvijek kad izađem u dvorište, oni su tu, oni posmatraju kroz prozor. Onda su tu deca koja prete, koja se rugaju. Ove što, na primjer, moj Saša to nikad ne bi njima uradio kad bi oni izašli na prozor. Jednog dana mi dali, jedan vojnik mi dao 100 evra i kupio sam televizor i jedan dan mi dao vojnik pare i ja sam kupio bicikl i vozio sam i nisam gledao naprijed i slamila mi se bicikla. Pa sam se udario ovdje na ruku. Evo ovdje. I ništa. Drvo, ovo je dječak, ovo je kuća, ovo je crkva, ovo je mačka, ovo je avion, ovo je... Ovo su oblaci, ovo isto oblaci, i ovo je krst, ovo je avion, i ovo je... Sunce. Pa kad bi mogo neko da mi ispuni želju, to bi bila kao prvo sloboda, znači da ja mogu da se krećem slobodno, da, znači da imam svoju slobodu kretanja, da mogu da izađem napolje, da porazgovaram i sa Albancima, i sa Srbima, i sa drugim narodom, da se svi vrati svojim kućama, da se bude kao nekada, znači što je bilo, a ne kao što je sada, jer stvarno je užasno vidjeti sve žice, znači stalno vojnike u zelenoj uniformi, tenkove koji su jako bučni, stvarno nije u redu, mislim, znači kad bi mi neko pitao šta bih žela da ti ispunim, rekao bi, znači slobodu, da sve bude kao nekada što je bilo. Bila su, znači, unutra su bila 3 vojnika, i tenk se kod železničke stanice, znači, pokvario. Stao je. Bilo mi je teško, zato što smo bili baš gde su Albanci. Da bude još gore, znači vojnici su poneli samo jedan pancir. Tako da su morali da bi pokušali nešto da poprave, da izlaze, da se menje, znači neizmenično su izlazili. Dok su shvatili da to tek tako lako ne mogu da poprave i onda su oni nekako pozvali policiju,
i onda je policija došla, znači ja sam morala da izađem iz tenka i pešice da odem do džipa. Vozač i dečko, čovjek, ne znam šta je bilo, do njega su pričali, znači, srpski, ali po njihovoj priči 99% znači su bili Albanci. Nešto je mene mnogo vredilo kod njih, bilo je to kako su oni meni postavljali pitanja, na koji način. Kao pa, šta ti radiš dole? To uopšte nije bilo onako kako bi trebalo da se pita. Znači, zastajali su na ulici, pričali sa nekim drugim policajcima, pitali su me, pa, jer kasniš do škole, rekao sam, pa, ne kasnim, znači da sam kasnila, morala sam da ćutim. Znači, ipak je sve prošlo bez ikakvih incidenata, oni su mene odvezli do škole. Kad sam ja izašla iz tog džipa, znači, meni je pao neki kamen sa srca. Ali to što ona doživljava je stvarno mnogo za njene godine, za njenih 17 godina. Svi naši vršnjaci izlaze ono maksimalno i svi su slobodni ono u kretanju, dok ona stvarno ne može i kao prvo i ona ne može ni samu babu da ostavi, iako izađemo, iako je na primjer ja natjeram ono da se malo oslobodi ono. Ja onda ona kaže uvek je kao na nekim iglama ono dok izađemo, dok smo kao ono, pa da se ne desi nešto, pa ona je stara, pa ona ne može da ustane, pa kako je Saša, pa ono sve ono na iglama, iako je ono ja ono, pa sve je u redu ono uvek. Moja šetnja po Mitrovici je do 6:30, znači radim danima, subotom i nedeljom, znači kad izlazim to je obično do 3 popodne. Pa diskoteke su u trendu jedino uveče, one, znači jedino uveče funkcionišu, tako da ja nemam prilike da odem. Znači bila sam, videla sam kako izgleda i sve, ali nisam mogla da se provodim kao što se provodile moje ostale drugarice. Dok u kafićima da, znači kafići su puni preko dana i uveče. Možda ona je i zaljubljena, ali ne može to baš uvek da dođe ovde da vidi ako je neka zaljubljena ili tako. Pa nemam puno vremena za učenje, zato što ujutru, znači ja trebam da obavim sve poslove kod kuće. Kad se vratim, znači već je kasno 7 sati, struje većinom nema i onda ja stvarno nemam kada učim. Ako ustanem ujutru rano, onda sam nenaspavana i stvarno je teško. I ovde je stvarno teško da se posle škole neko zaposli, jer mnogi ljudi su, znači, koji imaju diplome bez posla, znači, jer dosta ima ekonomista, znači to su tri odjelenja, znači dva su opšti smer i jedan pravni. Onda ja mislim da će posao da nađu samo oni najbolji, znači odlični, jako vrlo dobri, a dok za ostale sve zavisi. Pa ja mislim da spadam u onu grupu gdje sve zavisi. Jer jeste. Ja sam rekla da, znači, ono što je da vidi do sreća.